će pit. Ne znam, ja želim pil sam. Mirun. Evo te gdje nema sabljara. Rekao je, rekao je. Pa finje, ne znam šta. No. Saliven. Trivam u sabi, ja ga bi ga dogodne boli, treba će se zavezati na rant i... A gdje smo našli iz Zencije momka, a? Neće vidjeti. Nema. Jure iz Zencije. Jure iz Zencije. Mateo te prekrstio, Jure, gotovo. Nisa, ja, on je došao. Nema. A, ja. Jure. A. Njemu treba malo otra, ukuće da je propala. Ko? Ko? Malo je odvojiti, idemo da ne dojebu. Viš kako je. Je, je. Samo njemu treba malo. Prvrnit će